O, dobro jutro, ćao, ništa. Ne komentarišem. Kad mi neko nešto... Dobro jutro mu ne kažem, ništa ne zanima. Stvarno ga ne vidim, a me, to za stolo me ubija, razumeš? Zato što su me, od mene ovde 3 meseca pravili debila, govorili kako je jadan on, ja ga ponižavam, iskorišćavam. A on je taj koji je mene iskoristio, on je taj koji je mene ponizio, on je taj koji je od mene pravio budalu, ne od ja od njega. Jer meni ni jednog momenta nije bila namera niti da ja njega zavedem, niti da ja njega ponizim, niti da ja njega povredim. Ni jednog momenta meni nije bila namera da ja to radim sa njim. Razumeš? A ja sad iz ovog ugla kad gledam, to je njemu sve bila igra i namera. Razumeš? Jer on u ovome uživa. On u ovome uživa, a ja ne uživam. Mene to nervira, mrzim nepravdu. Ja sve, meni je psiholog rekao, ti, kada mi radi analizu, ti se ceo život boriš za pravdu, ideš u srce nepravde, ti to nećeš moći da izdržiš. Zato što je mene nepravda... Pa, da, mene nepravda ubija, razumeš? Mene ubija to što su mene ovde 2 meseca prozivali, kako ja njega zavlačim, kako ja njega iskorišćavam, kako je on jadan, naivan, dobar dečko, a ja sam to zlo pokvareno koje njega zavlači i on tako spusti glavu. Ma, sve to znam. A sad, kad sam ja sa Borom, on podbada. Znaš ti kako se on pre neki utorak zaletao na Boru? On se zaletao na Boru zato što mu Bora rekao dao si, ne znam, Filipu, Matejin budžet. Šta sam ja dao? Unosi mu se u facu. Vidiš da, dečko, da je dečko agresivan. On ima pasivnu agresiju. A ta pasivna agresija mene izluđuje. On ima perfidno podbadanje, mene to izluđuje. Više volim da mi neko kaže da sam ološ i da mi jebe mater u facu, nego da me na perfidan način podbada. Razumeš? A onda se ja pretvorim u zlo, onda se ja 3 puta gore. I onda to moje se vidi, a to njegovo se ne vidi. I onda što Bora je išao tamo, dok još nismo Bora ni ja bili u vezi, išao, uzeo hleb, ono kad je bilo 5 kila brašna, ne znam ni ja, one kese, kad nismo imali ništa, niko dede, kad Milan došao iz prodavnice, uzeo malo hleba, kao, si to meni uzeo hleb iz nabadaću te. I onda njega predstavio kao nekog sveca, kao nekog dobrog i svi meni prebacuju kao ti njega, ova devojka te maltretira, ova devojka ovo, ono, a on nije.